danas igramo Skywars. Imat ćemo lavu da bi počeli da se craft igramo. Sve ćemo imamo link, ako vi hoćete, ne link nego IP od servera ako vi hoćete da ljudi, prešli smo, imamo 20 subscribera, hvala vam na tome, žalite da snimamo u mjesto da bi mnogo dobro. Ubačem teksturu za to sve, zato što zato sad imaju svi ovakav skin ko ja, tako se pitate. Laga se, kad trebam da radim parkour, to zdravo mu, ali dobro. Ovdje će biti, evo opet ova arena, koju moramo vidjeti da planira. Ali sve mi neće, počela arena, evo. Idemo ovako, evo, ovako. Nemamo da spadnu neke dobre stvari. To pao je, hvala Bogu. Nema više strela, tako i se nasrećnik. Pa, kako me zapalio? Ne znam kako me uopće zapalio, ništa ne vidim. Evo je ova arena, hvala Bogu. Možda će moram donijeti pobjedu. Tri, dva, jedan, nula. Evo da završimo brzo. To mi ne treba. Jas.
Ja se i ne služim toliko i time, ali imamo najbolji armor. To je ovakav je najbolji armor koji može se dobije na ovom serveru. Ne možete znači dobijete bolji. Aj strela nekako zove. Tako. Sada imamo Ender Pearl. Ne! Koji sam ja noob. Evo igra počinje za 4, 3, 2, 1. Ali imaju samo 3 igrača. Evo, hvala Bogu, ne padne ovaj gepu. Evo ovdje možemo, pobedimo 100%, 100.000% možemo pobedimo. Evo, a ja znam gdje sam se zeznuo bio. Ovo je 1.10 verzija i ne mogu brzo da udaram. A što je ovako mračno? Ne razumijem. Ne razumijem zašto je tako mračno. Hajde, koliko povećao sam brightness do kraja. 5, 6, hajde. Počni arenu, počni arenu, počni arenu, počni arenu, počni arenu. Uključilo. Samo nepotrebnije stvari. Ajde, enchantat ćemo malo. Bavit ćemo se malo enchantovanjem. Ne možemo mnogo da dobijemo. 12 najviše. Da vam rekao. Trebam lapis. Ja nemam lapis. Ne, jao. Odmah sad krećemo. Se bijemo s njima. Nikoga nema. Evo ih, ulazi igrač sad. Ajde, odigrat ćemo još ovu arenu. Možda pobedimo, ne znam, vidjet ćemo. Udarao sam prebrzo, ovo je 1.10 verzija, moram malo da se čeka. Ostat ćemo ovdje, pa ćemo vidjeti na našem ovom osnovu, kako se to već zove. Ili ćemo da idemo tamo, ajde ići ćemo. Upno to, nisam dobio neke stvari. Da, dobro je. Ne! Ajde, izigrat ćemo još jednu. Evo ova arena, najbolja na svijetu. Ajde, neka počne. Da ih oderem sve. Bio sam, ja mislim da nisam bio nikakvoj. Još. Jesam, oborio sam jednog dobra, ajde 4, 2, 1. Evo ga. Imamo ovo. Ovako. Ovako to da spajamo sve.
Koga mi to vidimo? Fuck you. Imamo koga dole? A ovdje nije bio niko. To kapica. Idemo. Tako. Ne, fuck. Ne! Ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj klip, ako vam se svidio ostavite like, share i subscribe. Bio sam veliki noob, ali ja nikad ne igram PvP na 1.10 verziji, to mi je nekako glupo i zato sam bio ovoliki noob. Ne više volim 1.8 pošto tu ne morate da čekate pola sata da udarite i zato sam bio veliki noob, ali dobro, bio sam barem jednog lika i ostavite like.